Pa volao bi da mi priđe sa pitanjem kako si ili jesi li dobra. Možda bih volao bi da nas ili čašu vode da me zagrali. Sa drugarima i sestrom bi bio iskren. Nego ja jednostavno ne volim baš toliko da iznosim svoje osjećaje. O mentalnom zdravlju u mom društvu se priča skoro nikad. Ja iskreno pričam sa nekim ko mi je tu pri ruci, ja da znam da ima verovatno istu muku kao ja. Iskreno mislim da većina mladih, kada ima neki problem, upravo priča sa vršnjacima. Retko ko će baš doći sada i ono, prva osoba koja će se požaliti je mama, recimo. Kad bi se požalila na neki problem, obično bi rekla kao daj, ne glupiraj se, kao kakav ti je to problem, ti si još, nemaš ti problema. To je samo faza. Da, to je samo faza ili... Proći će ti.